28. književna kolonija otvorena je u Sićevu. Koloniju je otvorio Zvonko Karanović, dobitnik ovogodišnje nagrade Ramonda Serbika. Neočekivano, istovremeno veoma emotivan. Niš je moj grad, rođen sam u njemu, tu su krenuli ti moji prvi koraci u književnosti, afirmacija i lepo je da eto, sugrađeni jednostavno ljudi koji prate tu književnost prepoznaju da eto, da sam možda baš ja zaslužio ove godine. Možda i nije trebalo, konkurencija je bila velika, možda i jeste, ali svejedno srećan sam što sam dobio i veoma sam zadovoljan, da. Književna kolonija svake godine okuplja veliki broj pisaca, književnih kritičara i prevodioca kao i izdavača. Prve večeri predstavilo se svih 13 učesnika, a među njima i pisci iz Irana, Moldavije, Letonije i Bugarske. Nagrada Ramonda Serbika dodeljuje se za sve ukupno višegodišnje stvaralaštvo domaćem piscu koji je ostavio poseban pečat u istoriji savremene srpske književnosti. Jer uvek sam u tim pesmama, pored te neke svoje intimne priče i tog nekog svog pogleda na svet, imao želju da prokomentarišem društveno stanje, stanje na književnoj sceni, a to smeštanje poezije u tu neku blisku budućnost mi je to omogućilo da to uradim na jedan mnogo finiji, elegantniji način, to je mnogo bolje nego sada recimo da sam onako taksativno, otvoreno izražava neko svoje nezadovoljstvo ili da sam nešto jednostavno tražio neku novu nadu ili te neke nove prostore humanosti. Književna kolonija trajaće do nedelje 23. septembra. Osnivač i pokrovitelj ove manifestacije je grad Niš, a organizator Niški kulturni centar.